24. marta 1990. godine započelo je humanitarno bombardovanje Jugoslavije. Vojne snage NATO alijanse gađale su vojne instalacije i civilnu infrastrukturu. Meštani govore kako su posebno marljivo gađali crkve i mostove, a bombardovanje je nastavljeno do 10. juna 1999. Za to vreme broj civilnih žrtava iznosio je preko 1700 ljudi, od toga gotovo 400 dece, a oko 10.000 ljudi je teško povređeno. Američku agresiju na Jugoslaviju u to vreme vrlo aktivno je zastupao izvesni senator Joe Biden. Tada se Rusija probudila iz zablude kako je moguće pregovarati sa anglosaksoncima i mirno koegzistirati. Ruski premijer Evgenij Primakov, koji je leteo za Sjedinjene Države, okrenuo je avion iznad Atlantika i vratio se nazad za Rusiju. Ubrzo je umornog Jelcina zamenio kontraobaveštavajac Vladimir Putin. Ovo je ono što želim da kažem. Postoje ljudi sa razmišljanjem trgovaca, veruju kako se uvek možete složiti, negde kupite, negde prodate. A postoje ljudi koji razmišljaju o ratnicima, razumeju da se ne kupuje i prodaje sve i da je razmišljanje trgovaca veoma ograničeno. Verujte mi, 1999. godine kao student pokušao sam da dobrovoljno odem u Jugoslaviju. Ne znam kako bi im 21-godišnji student mogao pomoći, ali pokušao sam bez pasoša, gotovo bez novca i bez iskustva. To nije bio iskren rat, premda rat nikada nije pošten, ali ipak, to je bilo premlaćivanje, cinična i podla egzekucija iz daljine. Kad se Milošević predao, plakao sam. Milošević je za mene lično svetac koji se žrtvovao kako bi spasio živote Srba. Svetitelj kojeg su pokušali da osude, a kada nisu mogli, jednostavno su ga ubili u zatvoru. Ne volim da govorim u ime svih, pa govorim samo u svoje ime. Nisam ništa zaboravio, ništa nisam oprostio. Imam veoma dugačku listu žalbi protiv Amerikanaca, počevši od sramnog raspada moje velike domovine Sovjetskog saveza, nastavljajući sa siromaštom na ivici gladi za moju porodicu početkom 90-ih i završavajući mojom uništenom karijerom kontraobaveštajnog agenta. Ubijanje Srba sa ove liste je možda najvažniji deo. Kada mi se učinilo da sam se skoro utopio, a utopio sam se nekoliko puta u životu, odjednom je zazreo tračak nade. Da sam trgovac, još uvek bih sedeo u Kijevu i zarađivao dobar novac po lokalnim standardima, ali ja nisam trgovac i ja ne sedim u Kijevu. Oni će biti odgovorni za sve, i za Srbiju, i za Odesu, i za zlostavljani Kijev, pa čak i za Jelcinovo Bože spasi Ameriku. Ja mogu da čekam. Kažu da je osveta jelo koje se služi hladno, ali ovo nije osveta, ovo je odmazda i dugo smo čekali. Osveta je moja i ja ću joj se odužiti. Aleksandar Rodgers, ekskluzivno za Newsfront.